poželeo da komentariše i Moniku i Nenada. Dobroveče, Milane, tebi, dobroveče gledalcima. Ja ću prvo prokomentarisati Taru i ovu njenu priču koju verujem da ne bi znala da ponovi sad kad bi ustala ponovo da nominuje. Sumanuto je, slušam i glava me zabolela u trenutku da slušam da Tara ima lepo mišljenje i o Moniki i o Ša. O Ša je rekla da je manijak, psihopata i ostale stvari. To nije u ovim ovde uslovima, uslovima realitija, televizije da bi se oprala. To je rekla i u mirnim stanjima meni napolju. Tako da, Tara, moraš reci mu šta misliš uvek, ali reci jebi ga, meni se to sviđa. Ili ne znam šta da kažeš, ali reci tako. Znači, Tara nije bila iskrena, ne možeš reći da imaš lepo mišljenje o Moniki, o devojci za koju si tvrdila da se jebe za 30 evra i koristi jeftine narkotike. Znači, ne možeš imati lepo mišljenje, tako da... Tako da su to... Meni je super, što da kažem. Tebe ona ničim nije nikada povredila da bi ti to njoj izgovorila. Razumeš, pa da onda kažeš, e, lagala sam. Razumeš. Tako da ne mislim da imaš lepo mišljenje ni o Moniki, ni o Ša i ovo dešavanje. Se meni apsolutno ne sviđa, ali ja neću komentarisati Taru i Ša u narednom periodu, kao što vidiš da se uzdržavam od komentara. I sada, jer ja šta sam imao, ja sam rekao, to je pametnom dosta, a budale nek se vrte u krug, ako su budale. Znači, što se tiče Ša i ja, prošle godine kada sam ja govorio sve ono što sam govorio, sve što sam imao, sve što sam mislio i sve što sam znao, Ša mene ni u jednom trenutku nije uvredio, ni u jednom trenutku mi nije rekao, nije tako govorio je, ali ja nju volim, tako da se Ša i ja nismo vređali, izuzev kad je bilo raskrckavanje kobile. Tu smo razmenili jednu ili dve psovke i u narod pita jednom, ali posle toga smo na reklamama se već izmirili. Tako da, to je sve što se tiče Ša. Nema kamera tih i to van svega. Ša se vređao sa celom kućom, sa mnom se nije vređao ovde prošle godine. Govorio je da je to moj odnos i Tarin. Sa ostalim ljudima šta je radio, to su njihove stvari. Apsolutno me više ne interesuje. Ja sam sve što se tiče njihovog odnosa, šta sam imao rekao, kome nešto nije jasno i ko želi moje mišljenje. Na YouTube-u ima od zadruge 4 moje mišljenje. Ja da se ponavljam ko papagaj i kao budala ovde, ne pada mi na pamet. Jer su ovo, jer su ovo vrlo slične situacije u kojima su se oni prošle godine nalazili. I prošle godine su se tukli, i prošle godine su se svađali, i prošle godine su se nazivali psihopatama, i prošle godine... Vređali. Tako je. Tako da, što se tiče njihovog odnosa, to je trla baba landa, joj prođe dan, vrte priču, ja znam Tara neće spustiti priču, tako da on neka misli šta god hoće. U tom odnosu ja svoje mišljenje imam, iznosio sam ga, stvarno da ponavljam, copy-paste klipove kome trebaju nek ukucaju pa neka nađu na YouTube-u. Tako da znaju, ponavljam, Ša i ja se stvarno nismo vređali, nismo imali neki loš odnos i ja kad sam to govorio, ja stvarno ne mogu ništa da to o njegovom odnosu sa Tarom, šta mislim, ponavljam, ima na YouTube-u. Što se Monike tiče, pa Monika, dosta ljudi te ovde sažalilo, ja te nešto ne žalim, iskreno govoreći. Ja nisam neko ko će tebe ovde sažaliti. Ja više, na primjer, ako ćemo u komparaciji, ja više žalim tvoje roditelje nego tebe, iskreno govoreći, zato što imaju dete koje s 20 godina piše čoveku koji je u 40 i nešto godina onakve stvari u četvorci napravio i juri ga po socijalnim mrežama i na osnovu cele te priče dolazi na televiziju da prodaje priču, dopisuje se sa likom koga ti oči nisu videle nikada u životu, sem u onako divnim izdanjima od prošle godine, sa toboganom, preskakanjem tamo, vrištanjem, čupanjem, tako da meni tebe, devojku, uopšte nije žal. Šta si tražila, to si i dobila. Nemam neki osjećaj. Ti si meni ovako kao osoba sa strane simpatična, ali tvoji postupci mi uopšte nisu simpatični. Jasni. Da, uopšte. Znači, ako ćemo komparaciju za žaljenje, više žalim tvoje roditelje, iskreno govoreći, zato što moraju da slušaju na televiziji i gledaju kako je ćerka sajber uhoda nekog lika koji je sve najgore pokazao prošle godine. Tako da, uopšte nisam sažaljiv. To što imaš 40 kila, samo završi, Miki. To što imaš 40 kila, ima i Tara 40 kila, pa bije ko Sveti Ilija. Znači, to uopšte mi nije, taj neko vizualno sažaljenje, nemam iskreno da ti kažem, to je sažaljenje na osnovu vizualnog doživljaja. Nemam. Ti si devojka koja je izabrala da dođe ovde,
da je, kako Tara kaže, psihopata napušava i da je tuče šizofrena Tara Simov, kako on kaže. Znači, ti, devojko, uopšte mi nisi za žaljenje, bori se, radi što znaš i umeš, izabrala si put kojim si sama želela da kreneš, imaš 20 godina, jurila si nekog koja je prošle godine ovde pokazao ne do Bog nikome, ali što je najgore, sve najgore sebi uradio. Znači ti si se, devojko, preko televizije zaljubila, kako si videla, to jest ne zaljubila, nego ti se svidao autodestruktivan lik koji je ovde, čovek puko, nije mu dobro bilo, videla si koliko je voli, videla si na šta je sve spreman i ti si sebi... Da, ti si sebi dozvolila takve stvari. Nisam da... gledala od zadruge. E pa sljedeći put gledaj s kim se dopisuješ pa ćeš možda bolje u životu proći. Tako da to što ne gledate ne znači, to kad ne gledate obično tako i u životu i prođete. Ljudi se ne jure po društvenim mrežama. Nisam me razumeo. Ona meni uvek pričala da je sve zadruge moguće gledala i da je upućena u zadruge. Ne, gleda svaku zadrugu. Gledala sam zadruga kao zadruge. Svidjela je se pesma da je malo tanje sestra. Kako si se njih... Gledala sam zadruge, ali ja njega znam još odavno, razumeš, kao... Kao repera. I videla si ga 24 časa ovde u onakvim stanjima i ti si neko od 20 godina... Hoću da kažem da nije mi se sviđao od zadruge što sam ga gledala, nego možda od ranije. Pa što mu ranije nisi pisala nego posle zadruge. Znači ti si neko kome se svideo lik, kome je žila i vena ovde izašla, kome kenjara izlazi na sred čela od ljubavi prema Tari, čovek koji daje 50.000 evra za diskvalifikaciju devojke, diskvalifikacija koja je puštena na televiziji izgleda kao horror film i ti si u sve to svesno, namerno, željeno došla, u sve to si se dopisivala sa tim likom. Znači, a onda bez ikak, znači, a onda ne povredivši Taru je devojka iznela stvari o tebi, o nekim oženjenim muškarcima sa dvoje dece, o nekim seksualnim uslugama, o jeftinim narkoticima i o svemu ostalom. Znači, ti nju nisi povredila da bi ona to tebi iznela. Ti se samo pojavila na vratima. Pa ja nisam došla da povredim. Pa da, ali ti kažem, znači, ne može baš, nije baš tolika budala da sve to joj naprasno navre u glavu. Naravno, Tara će reći da jeste, zato što je sad u situaciji spuštanja lopte s tobom. Tako da, ja vrlo dobro poznajem ljude ovde. Treću godinu sam, sa, nažalost, sve gorim i gorim ljudima. Do sad njima nije bilo dobro, sad meni nije dobro od njih, ali polako, bit će boljih dana. Tako da, ništa mi te nije žao, ne vidim razlog za sažaljevanje tebe. Živa si na izgled, zdrava, prava, tako da, devojko, izvoli, uhvati se u koštac. Ja sam ovde ušao u trećoj sezoni, pa sam se svađao sa celim stolom i 24 časa dnevno nisam spavao, svađao sam se. Tako da, izvoli, pokaži, dokaži, način na koji si ušla mi je katastrofalan, ono što si uradila mi je katastrofalno, nit si mi za žaljenje, nit mi je normalno da devojke od 20 godina uhode momke po društvenim mrežama koji od sebe naprave nacionalnu sprdnju i haos u životu. To mi nije normalno, ja ne mogu ovde da ti tapšem. Ja ne ali mogu ima priliku da pokaže. Izvoli, dobila. Da. Ne mogu da ti tapšem na to. To je sistem vrednosti koji ja neću podržati nikada. Mogu da te podrže, mogu da te žale. Ja žalim tvoje roditelje. Šaljem tebe, ostavim ša. Evo, čuli ste, Markovo, totalno drugačije izlaganje od vašeg i totalno drugačija nominacija. A sad ćemo čuti i Mikija Đurića. Miki, dobroveče. Dobroveče, ja se izvinjam za drugarima. Ne moraš da se izvinjavaš, ovo nastavim. Ja sam danas...